Poštovani gledaoci, pre nekoliko emisija videli ste priču iz sela Kucura gde se sve češće i učestalije događaju poljske krađe. I videli ste da ljudi tamo posiju kukuruz, ali retko znaju, da se malo našalimo, ko će ga skinuti i sa kojim prinosima. Policija malo radi, malo ne radi svoj posao, glavno napravi neki zapisnik. Nijednog nisu uhvatili i to je jedna veoma nezgodna poruka. Međutim, u Srbiji se ne krade samo po poljima, krade se i po šumama. Ova zimska idila koju vidimo iza nas prilično sve lepo izgleda. Međutim, kada malo prodrete i kad malo raščeprkate ovo granje, vidite da je pre vrlo kratkog vremena ovde bila jedna lepa šuma. I ona je posečena. Evo, vidimo i te panjeve kako to izgleda. Dakle, neko je ušao ovde i posekao šumu. Nije problem ako imao dozvolu. Međutim, meštani Lešija ovde kod Paraćina kažu da se šuma seče masovno, krade, bez ikakve dozvole šumara. Dobar dan. Kako se vi zovete? Dobar dan. Ja sam Toplica. Prezime? Sazdanović. Gospodine Sazdanoviću, šta se ovde dešava u Lešiju? Odakle ovi panjevi? Čija je ovo šuma? Da li vlasnici uopšte znaju da im se seče šuma? Pa, mnogi i ne znaju, mnogi i ne smedu ni da prijave. Nas ima četvorica, ja i moji dva bratanca i Zoran smo prijavili više puta tu seču i tu krađu. I više puta sam ja i zateko tog čoveka koji ide po šumama i seče. On uvek kad policija dođe ili šumari, on se brani time da seku njegovo. A on od sve njegove površine ima na četiri mjeste po pet ari, 20 ari. A dve godine unazad kako seče neprekidno. Kad smo izvodili šumara negde u maju, negde, u stvari u martu, 25. marta, 6. da uporedi panjeve, kad je izlazila ova sud i veštak, ustanovili smo našim branicima, lugovima, da je posečeno oko 160 drveta. Mislim, dali smo prijavu, dali smo tužbu, dali smo sve, policija i uzalud ništa. A reći nam, to je isto interesantna priča, te šumokradice, one imaju način kako kriju praktično ta mesta odakle su posekli šumu, mada vjerojatno da vlasnici znaju, ali kriju panjeve, rade tu nešto? Znate kako, on kad doseče panjevo, on navuče šušljak i granje i tako da se ne poznava. Ali kad smo išli na uviđaj sa šumarom, šumar kaže pogleda u visinu i gde vidi da je čistina, kaže tu je bio panj. I stvarno pronađemo tu panj. Gde je odsečen i dovo. A i još jednom sam ga ja zatekao, da kad oceče panj, on ga na sve četiri strane mu udahre i kusine, da se ne može uporedi panje, da se ne može upoznati ovo. Ili kad oceče trupac, on posljedno 10 santima oceče da isto šumar ne može da uporedi panjeve. Tada smo išli sa šumarom. I da li se, gospodine Sazdanoviću, da li se zna koliko je šume ovde isečeno, recimo, samo kod vas u vašem selu, koliko se šume pokrade godišnje? Pa, mnogo. Kod nas ima 160 drveta, što smo to izbrojili, a ima možda nešto što je više i ranije. To samo vama, a drugima? Nama. A ima i drugima koji ljudi, stari ljudi, pa ne smeju ni da se prijave, ne smeju ni da reaguju. Šta kaže, ja sam sam ili nas dvojica stari, a on je toliko opasan dečko da on sprema na sve, da se posvađa, da jurne, preti. Čak Zoranu je pretio i nešto više od onog što je dozvoljeno. Fizičkim likvidacijom, da. Evo, tu je Zoran je sa nama. Zoran, kako je prezime samo za gledalce? Miloradović, Zoran. Gospodine Miloradoviću, i vama su sekli šumu ovde. Ja sam iz Lešija poreklom iz sela. Vlasnik sam ove, što sad vidite, što više nije šuma, već jedno je prazne poljane. I to je deo ogledalo ne samo moje nemoći, nego i nemoći države. Zašto nemoći? Nemoći države zato što sam pet puta prijavljivao policiji, šumari izvodio, ne znam više, recite mi kome da platim da bi država funkcionisala. Policija staje na tom dokazu da jednostavno, kaže, nije njihova ingerencija da to odradit će javni tužilac. Sva priča naša se završava sa potvrdom gde policija daje njemu potvrdu drva za čuvanje, moja drva daje njemu za čuvanje, što i dokazujemo sa iverima koje poređamo sa šumarom, a on ta ista drva prodaje. Do sada nema ni jedne policijske prijave protiv njega, osim naše prijave koje smo dali tužilaštvu. I još ovo što je najbitnije, da li je to... Protiv te vaše nije niko postupao, ni na koji način? Tek sam pre nedelju dana dobio poziv od javnog tužioca prvi put da se oglasi iz marta meseca kad smo krenuli sa procesom. Posle skoro godinu dana? Posle skoro godinu dana, a on svakodnevno to radi i to traje već pune dve godine.
Za te dve godine, po mojim nekim procenama, preko 500 metara kubnih ogrevnog drveta i tehničkog i ogrevnog je prodao kao ogrevno drvo. I privatnim stovarištima, i ljudima posebno, po nekim bagatelnim cenama je njega to ništa ne košta. Odgovor policije je da su to vaši nerešeni problemi, nažalost to je moj brat od strica, da su to vaši nerešeni problemi i porodični. To nije tačno. Mi smo pre 30 godina jasno podeljeni i ja od 7 ovakvih pustoši koje sad imam u potezu sela, samo na dve pozicije se graničim sa njim. A naglasio bi to da on punih dve godine nema više svoje šume, već mu je krađa zanat. Ovo je tipična hajdučija u Srbiji koju činjenica, policija, privileguje, šumari ne žele da rade svoj posao. Pa se pitam, ako nisu zadovoljni sa parama i štrajkuju, pa ima mlađih ljudi neka rade, bobogu. Ima ministra pa neka kaže, vi niste spremni da radite, vi idete vani, doći mlađi ljudi koji će da rade. Jer hoćemo nešto da uradimo. Evo ga dokaz. Dajte da vidimo ministra, jer zadnje veče se poziva taj šumokradica, nažalost moj brat, koji kaže da on lično poznaje ministra i da će on lično da reaguje i suspendovaće i policiju i nas će da pohapsi. Što verovatno nečega ima iz razloga jer je policija dala nalog da u susjednom selu gde postoji šumska sekcija, da se tu odlože prikolica drva do okončanja postupka. Posle sat vremena, mi ne znamo, menja se odluka i daju se i dalje njemu drva na čuvanje. Nešto ima. Daju se drva na čuvanje čoveku koji je pokrao drva. I to četvrti put za redom se daje istom čoveku koji ta drva prodaje. Pa se pitam, ko je taj koji može da daje moju imovinu? Ja se izvinjavam i ministru i bilo kome ako je to laž. Ali činjenica da ovo nešto ne valja. Evo vidite. Takvi su još šest pozicije. Ovde ja imam štetu neki preko 100 kubnih metara drva. A da napomenemo samo ovako za gledalce da u ostalom sve i da je krao svoju šumu, vama treba uverenje od šumara, znači dozvola. I da imate vašu šumu, vi ne možete da je sečete tek tako, ili da? Tako je. Znači, potrebno je da šumar prvo odredi koje drva sme i uopšte se seku. I to je da žigosa, tako je. Još nešto bih rekao. Ta moja šuma je ono tekovina mog paradede, mog dede. Moj otac tu nije sekao drvo, ja nisam sekao drvo. Da bi ste sačuvali za vašu decu. Upravo to i da bi sačuvao nešto da stoji. Međutim, od koga da čuvam? Gde je država? Gde je ovo? Država funkcioniše samo tamo gde je mekše i gde je lakše. Pa ne možemo tako. Treba neko da dođe i ovde da vidi kako izgleda u selu kad se krade šuma. Da, ne vole se penju. Napomenuo bi sledeće da sam sa policijom na licu mesta, na panju, uhvatio njega sa njegovim plaćenicima kako to radi. I znate kako se završilo? Opet sa potvrdom da se daju drva za čuvanje. Nema prijave, da, nema prijave, nema krivične prijave, nema ništa. To je moja šteta. A policajac kaže, pa šta ja da uradim i meni su pokrali šumu? Pa zašto on više da radi, ljudi, alo? To je moj odgovor. A ovo je nemoć države, još jednom snimite dobro. Da, da. Da, evo čujemo tu zaista ovako priče, ali zaista besmisleno da se daje roba na čuvanje čoveku koji je uglavnom optužen za to da je ukrao tu robu. Mislim, potpuno, naravno, suludo. Ali eto, to je praksa. A da li se još po Srbiji dešavaju ovakve stvari sa nama jedan gospodin, građanski aktivista, evo čime se vi bavite i otkud vi u ovoj priči? Pa, nevladina organizacija Muška sigurnost, sigurnost za sve, štiti prava i slobode pojedinaca, kako muškaraca, tako i žena, znači mi smo ograničeni samo na muškarce. Nažalost, ovo je pojava koja je uzela izuzetnog maha u Srbiji. Država ne preduzima nikakve korake. Mi smo imali prijave pismene i od ovih meštana i ljudi iz Despotovačke opštine, Boljevačke opštine. Znači, svuda po Srbiji je ista situacija. Krade se šuma. Tako je. Očigledno da su lopovi dobro instruirani, dobro su povezani, jer ta drva negde završavaju. Od trenutka kad se seče, to nije kora hleba pa može da se proguta, prođe i po više dana dok se ta drva ne prevezu do krajnje kupca. Ali, nažalost, niti tužilaštvo, niti policija, niti šumari rade svoj posao. Evo ovde u Lešju sve intenzivnije, naravno, pada sneg, zimska idila. Ali kako je to zimska idila bez šuma? Bez šuma koje su važne ne samo zato što su privatne, nego i zato, mislim, nije pitanje samo privatno vlasništvo, nego su važne za državu, za ekologiju, za mnoge druge stvari. I eto, vidimo, pratit ćemo, naravno, postavit ćemo i pitanje, nadamo se, i policiji, zašto se ovakve stvari dešavaju, zašto se naše šume ne čuvaju bolje. Kao u partizanskoj pesmi Po šumama i gorama, a u slučaju poljskih krađa po poljima i šumama idu kakvi partizani, nismo sigurni. Ali brzo idemo na sledeći prilog da vidimo neke snimke koje je naš veš snimatelj Alek Veličković, inače i strasni ribolovac, napravio na Dunavu. Ono što je zanimljivo to je da, ako evo pogledaćemo te snimke, ako je poljoprivrednicima nešto bilo značajno ove sezone, to je bila upravo ova reka, pogotovo ratarima u Srbiji. Zato što Dunavom idu barže.